I šta se desilo večeras? Opet test za trudnoću. Na trudnoću. Za, na, na, za. Kako god okreneš, Aneli ispade trudna. Evo druge bebe. Dakle, prva je probila led Milica, sada Aneli. I sad je prvo bilo ovako. Dakle, ide ovako scena. Te za trudnoću, Milan, DRMR Milan, dakle, konobar, ali voditelj, u zadruzi po potrebi medicinski brat, skoro pa doktor. Bio bi red da Milan jednom i porodi neku od ovih zadrugarki. Pa da događaj bude potpun. Može i Đedović, a? Kako god. Dakle, ide ovako scena. Aneli je trudna i sada ona pripričava kako reaguje onaj za koga kažu da je tata, a to je Janjuš. Daš Milan, tu ti traki pica. Ovaj u me psuje puta. Idi gadiš psočeva, te ne mogu gledat, ti si jedan polirant. Nema šta nije pute govorio. Ona, ja sam rekao kad ona ima dobit, polirant je to, svašta. Sve me tu, vidi ovo, vidi, ovo je mi psoje. Nema šta nije tamo, očeva, idi pravi, vrišti. Kad je izašao sa djecima? Ne, kad smo išli, prema tamo. I kad se vraćao kao isto, kao sad ćeš se vratiti, idi piša, ja ne mogu da piškim. Da, ne mogu da piškim jer sam popišao. Pišaj, stari ti piška! Ko on meni da govori da kad ja da pišem, ako ne mogu. Da ne smijem govora, daj mi gut, daj da pišem. Žifeli! Dakle, šta je Aneli rekla? Janjuš je častio najpogrdnijim imenima, nazivima, epitetima, kad je saznao da je u drugom stanju. E sad, ide slika broj 2. Nakon nepuno sat od sat vremena, između pola sata i sat, radi se test po drugi put. Je moguće ovo? E možda ti dođeš vamo? Šta se zakovalo? Evo ja ću ti ići, daj. Daj mi, samo jedna je mlijeća. Dve crte, dragi gledalci. Aneli je trudna, definitivno. Možete pogledati i sami. Evo, doktor, Milan je konstatovao da je Aneli trudna i zakucao. Drugi put. Ne može da omane. Nema veze što je samo mjesec dana pred kraj. Pa da nekom padne na pamet da je tu neka režija ili nešto. Ali da posmatramo Janjuša. To je onaj isti za koga ste čuli šta je rekao pre sat vremena. A onda je verovatno seo, razmislio i rekao do pobede. Do kraja. Pa to ste želeli, ljudi. Ja, dođi vam, ajde. Daj mi to nešto. Dođi vam. Dragi gledalci, oni se ovoliko želeli, a sada je tajac u hotelskoj sobi. Dođi. Evo ja prvi čestitam roditeljima, ja sam sigurno da će oni ovu bebu da zadrže i da izraste jednu pravu voljenu bebu. Možeš da dođeš kod mene. Aneli, šta ti je ovo sakrilo? Milane, ajde, dođi. U šoku sam. Ajde. Još jednom ću pokazati test. Ona je trudna. Evo grle se na gledalci. Dve pune crte. I evo, upravo gledate pobednike zadruge. Kako se sve poklopilo, protumačite sami. Kako je Janjuš pre pola sata reagovao na jedan način, a evo sad drugačije. I zašto? Procenite sami.
čestitamo.